Danas pravimo čokoladni rolet. Potrebno je odvojiti belanca od žumanaca. Po receptu piše da idu 5 jaja, međutim ja sam stavila 6 jer ova jaja koja se kupuju u prodavnici otprilike više liče da su od prepelice nego od kokoške, tako da sam stavila 6, pa vi ukoliko imate neka krupnija stavite 5. Belanca je potrebno umutiti i u toku mućenja postepeno dodavati 100 grama šećera. Kada su belanca umućena, dodajem prethodno odvojena žumanca i sve zajedno mutim . Rernu je potrebno već uključiti da se greje na 180 stepeni, a u ovu umućenu masu dodajem 100 grama narandane čokolade i 100 grama brašna. Ovo je potrebno varjačom samo ovako izmešati da se lepo sjedini. Ovo me pravi onaj starinski recept, iako nisam znala o kojem kolaču se radi, kada sam ga ispekla, to je bilo to odmah asocijacija na baku. Tako da ovu masu je sada potrebno ravnomerno rasporediti u pleh obložen pek papirom i peći u zagrejanoj rerni, znači na 180 stepeni nekih 3 do 4 minuta. Pogledajte, čim krene da rumeni, to je gotovo. Unutrašnjost ovog mog pleha je dimenzija 38 x 35 cm. Dok se kora peče, krenut ću da pripremam fil. Potrebno je da stavim, to jest stavila sam jednu šerpu u kojoj mi ključa voda, a pošto nemam one posude, uzela sam manju šerpu u kojoj ću praviti fil, znači 200 grama šećera i 3 jajeta je potrebno izmešati. Ja sam opet stavila jedno jaje više i to se kuva na pari uz neprestano mešanje dok se ne zgusne. Kada se zgusne, meni je ovdje malo bilo nezgodno i da snimam i da mešam i da držim ovu šerpu, tako da sam vam odmah snimila kako izgleda ovaj fil. Znači kada se zgusne dodamo 100 grama čokolade i mešamo dok se čokolada ne rastopi skroz, a potom skinemo sa te šerpe, sa šerpe ispod. U tom je i ova kora gotova. Ja je nisam odlepljivala odmah sa pek papira, samo sam ceo ovaj pek papir sa korom stavila na čistu krpu i zatim umotala. Fil je potrebno da se ohladi i tamo dok ova kora stoji ovako umotana, za to vreme će se ohladiti i fil. Kada se fil prohladio, u njega dodajem 100 grama margarina i mikserom mutim. Ovako umućen fil potrebno je da premažem preko prethodno ispečene kore. Jako se lako odvaja. Fila ima baš dosta, tako da, kao što piše kod mene u receptu, može se odvojiti deo fila pa da se premaže rolet, ili možete kao ja, kasnije ćete vidjeti, samo preliti glazurom kako više volite. Ja sam ovdje još posula i
2 kašike kokosa, jer ga generalno volim, pa sam učinila mi se da će biti zanimljivo, što i jeste bilo. Ne osjeti se mnogo, ali onako baš mu daje neku notu, tako da može i ne mora u principu. I ovo je naravno potrebno sada uviti u rolat. Zatim rolat stavljam na prijanjajuću foliju i uvijam ga tako da ostane još nekih sat vremena da se lepo stigne. Ja sam ga držala u frižideru, mada može i u nekoj hladnoj prostoriji. Rolat sam prelila samo glazurom i potrebno je da se seče oštrim baš nožem na ovako na tanku parčad. Preukusan je zaista i veoma izdašan, tako da možete ga komotno praviti i kada vam dolaze gosti, jer ima baš dosta od te mere. Uživajte, javite mi kada isprobate ovaj recept, zanimaju me vaši utisci. Moj rad možete podržati deljenjem ovog videa, kao i kupovinom nekih od mojih proizvoda na linku koji će biti u opisu ovog videa, ili kupovinom jedne šolje čaja ili kafe skeniranjem ovog koda. Hvala na pažnji, do sljedećeg videa.